Zaboravite sve što mislite da znate o školi. Učionice kakve se sećamo, znate, sa tablom, klupama, na pragu je potpune temeljne reinvencije. I ne radi se samo o nekoj novoj tehnologiji. Radi se o potpuno novom načinu razmišljanja, o tome šta učenje zapravo jeste. Ovo je pravo pitanje, zar ne? Jer promene koje dolaze nisu nešto iz daleke budućnosti, iz naučne fantastike. Ne. One se oblikuju upravo sada i definisaće iskustvo čitavih generacija koje dolaze. Dobro, hajde da vidimo o čemu se radi. Proći ćemo kroz ključne tačke. Prvo, zašto se sve menja tako radikalno? Onda, kako veštačka inteligencija postaje, praktično nastavnik. Pa kako učionice gube zidove. Zatim, kraj ocenjivanja kakvog poznajemo. Sve to ćemo povezati u jedan novi ekosistem i na kraju postavit ćemo ono glavno pitanje, a gde je tu čovek? Pa da krenemo. Prva i, rekao bih, najvažnija promjena je uloga veštačke inteligencije. Ovo je ključno. AI više nije samo neki pomoćni alat kao Digitron. Ne, on postaje aktivan saigrač u celom procesu učenja. A da bismo shvatili koliko je ovo ozbiljno, dovoljno je da pogledamo ovaj broj. 20 milijardi dolara. Ljudi, da se razumemo, to nije samo neki prolazni trend. To je ogroman globalni talas investicija u potpunu reorganizaciju načina na koji učimo. I da ne bude da pričamo u prazno, ovo se već dešava. Uveliko. Kina i Južna Koreja, na primjer, sistemski uvode AI u škole. Platforme kao što je Khan-Migo, AI Tutor, imaju već preko 700.000 korisnika, a u Finskoj, jednoj od najboljih u obrazovanju, polovina škola već koristi AI platformu Vile za analizu i povratne informacije. Znači, stvarnost. A ovdje dolazimo do onog najzanimljivijeg. Kako sve ovo menja ulogu nastavnika? Pa, dok veštačka inteligencija preuzima one dosadne, rutinske poslove, znate, ocenjivanje, pravljenje testova, nastavnici konačno dobijaju vreme za ono što je zapravo najvažnije. Da budu mentori, da vode duboke, smislene diskusije, da pruže emotivnu podršku. Fokus se sa papirologije premešta na čoveka. Ova vizija Singapura nam savršeno pokazuje kuda sve ovo ide. Cilj nije da se zameni nastavnik, nipošto. Cilj je da se stvori jedan personalizovani sistem podrške, gde svako dete, ali baš svako, dobija tačno ono što mu treba da bi dostiglo svoj maksimum. Idemo dalje. Sljedeća velika promjena ruši same temelje, same zidove škole. Ideja da je učenje vezano za jednu zgradu, za jednu fizičku lokaciju, ta ideja, ona polako nestaje. I ovo, opet, nije budućnost. Ovo je sadašnjost. Pogledajte samo Ameriku. Više od polovine studenata već pohađa bar jedan kurs online. Pandemija je to naravno ubrzala, ali trend je bio tu i pre. Ljudi jednostavno žele i trebaju fleksibilnost. Putanja je skroz jasna. Krenuli smo od klasične učionice, sada smo u nekoj hibridnoj, blended fazi, gde platforme kao kineska Smart Education imaju, pazite, preko 13 miliona korisnika. A sljedeći korak, to je već naučna fantastika koja postaje stvarnost, potpuno uranjanje u gradivo. Hajde da zamislimo. Decenijama učenje istorije je bilo šta? Čitanje teksta, gledanje slika u knjizi, jedno prilično pasivno, dvodimenzionalno iskustvo, zar ne? A sad zamislite ovo. U učionici budućnosti učenici stave VR naočare i bum, oni su tamo. Bukvalno šetaju ulicama drevnog Rima, osjećaju atmosferu, vide arhitekturu izbliza, čuju žamor ljudi. Učenje više nije informacija, učenje postaje iskustvo. To je ta fundamentalna razlika. Treći stub ove transformacije dotiče se nečega što nam je svima dobro poznato i obično ne po dobrom, stres zbog ocene ispita. Izgleda da je tradicionalni model ocenjivanja na izdisaju. I ovo je vest koja je odjeknula svuda. Pazite, Singapur, jedan od najboljih obrazovnih sistema na svetu, ukinuo je ispite na polugodištu. Zašto bi to uradili? Pa, da smanje pritisak i da preusmere fokus sa paničnog jurenja ocena na ono što je bitno, na istinsko učenje i razvoj. Dakle, šta dolazi umjesto jednog velikog, strašnog ispita? Pa nešto mnogo pametnije. Novi model se zasniva na stalnom praćenju. Kroz male, česte provere, kroz projektne zadatke i kroz digitalni portfolio dobije se jedna mnogo kompletnija slika o tome šta neko zna. Cilj nije da se neko uhvati u neznanju, već da mu se pomogne da napreduje. A kao logičan ishod svega ovoga javlja se takozvani transkript kompetencija. Zamislite svedočanstvo koje nije samo spisak prosječnih ocena.
Ne. To je dinamička mapa veština koja je neko zaista savladao i koje može odmah da primeni u stvarnom svetu. I sada stižemo do ključnog dela. Kako se sve ovo spaja? Jer veštačka inteligencija, učionica bez granica i novo ocenjivanje, to nisu tri odvojene stvari. To su delovi jednog novog, integrisanog ekosistema. Ciklus je zapravo vrlo jasan i logičan. Personalizovani AI prvo identifikuje gde je nekome potrebna pomoć. Zatim, hibridna učionica daje alate i pristup resursima da se to savlada. I na kraju, portfolio pokazuje stvarni, primenjeni napredak, a ne samo ocenu sa nekog testa. To je sistem koji jednostavno radi. I ono što je jako važno naglasiti, ovi trendovi nisu slučajni. Oni direktno odgovaraju na ono što su globalni prioriteti u obrazovanju danas. Personalizacija, digitalna infrastruktura i, što je možda i najvažnije, dobrobit učenika. To nam potvrđuje da se ide u pravom smeru. I sve nas ovo dovodi do poslednjeg, ali verovatno i najdubljeg pitanja. U svetu gde tehnologija može da personalizuje učenje i isporuči informaciju, šta onda ostaje kao suštinska uloga ljudskog bića, uloga nastavnika? Ovo pitanje ostaje da lebdi u vazduhu. Možda je odgovor u onome što mašina nikada neće moći. U inspiraciji, u empatiji, u mentorstvu, u buđenju strasti za znanjem. Možda budućnost obrazovanja, ironično, zavisi od toga koliko ćemo uspeti da sačuvamo i ojačamo upravo ono što nas čini ljudima.